Svi gresi se ne kažnjavaju podjednako, već postoje mnoge i različite kazne s obzirom na vreme, lice, dostojanstvo, stepen razumevanja i mnoge druge okolnosti. Jedno je greh pre zakona u Starom zavetu, a drugo posle zakona Hristovog. Jedno je greh svešnika, drugo bogataša, drugo siromaha. Jedno je greh, ma i težak, učinjen tajno i koji nikog ne sablazni, a drugo je greh, ma i lakše učinjen javno i na sablazan drugih. Greh posle krštenja teže se kažnjava nego pre njega, jer sluga koji ne zna volju gospodara pa pogreši, bit će kažnjen malo, a sluga koji zna volju gospodara pa ne učini po volji njegovoj, bit će mnogo više kažnjen. Sveto evanđelje po Luki 12.47. Gresi se svete čoveku. Nema ničeg slabijeg od porušnog čoveka. On biva pobeđen od sopstvenog oružja. Kao što gvožđe propada od rđe i meh od moljaca, tako i grešnik gine od poroka. Na taj način, greh još pre kazne Božije sam sobom sveti se onome koji ga čini. Sam greh je najveća kazna, ma i ne bili kažnjeni. Isto tako, dobrodetiljni život sam sačinjava najveću čast i sreću, pa ma mi i trpeli kaznu. Gresi nas udaljuju od Boga, kao što sam On govori, bezakonja vaša rastaviše nas od Boga vašega. Isaija 59.2. A kazne nas obraćaju Bogu. Gospode, mir nam daj, jer si nam sve dao. Isaija 26.12. Ko ima ranu, taj čega treba da se boji? Truljenja ili lekarske operacije? Noža ili proširenje rane? Greh je truljenje, a kazna lekarski nož. Kome se rana zagnojila, taj trpi bol, pa se i ne podvrgavao sečenju. I baš onda on osobito i biva u rđavom stanju, kad se ne podvrgava sečenju. Tako je i grešnik nesrećniji od svih, ma i ne trpeo kaznu. I baš onda je on osobito i nesrećan, kad ne trpi kaznu niti kakvo zlo. Zato kad vidiš da među onima koji čine iste grehove, jedni se neprestano bore sa gladju i bezbrojnim nevoljama, a drugi se opijaju, presićavaju i uživaju u raskoši, smatraj za blaženije one koji trpe nevolje, pošto se tim stradanjima slabi plamen grehovne pohote i ovi ljudi odlaze na budući strašni sud sa velikim olakšanjem i izaći će sa toga suda sa mnogim izglađenim gresima usled pretrpljenih stradanja ovdje. Nikad se ne boj kazne, nego se boj greha koji navlači kaznu. U slučaju bolesti i rana, mi ne oplakujemo one koji se leče, nego neizlečive bolesnike. A greh je isto što i bolest i rana, a kazna to je lečenje, kaže Sveti Jovan Zlatousti.